Video sam te baš u jednoj određenoj pozi, ja ne znam stručan naziv, ali ono kad si na travi, u narandžastom, kako se to zove, kimono, sad ne znam... To je neko delo iz Burme, burmansko neko. Da, to je recimo ono što se nadovezuje na tu priču kad smo već uvetili depresiju, anksioznost, sadašnjost, budućnost, prošlost. Kako ti gledaš na sve to? Ti imaš drugačije viđenje svega i to je baš zanimljivo čuti, pošto si ti izučavao, a ima i to pitanje koje je Veljko... Da, bit će i pitanje, ali zaista živimo u vremenu kako pronaći taj unutrašnji mir. I evo, ako mogu da krenem od pitanja našeg gledalca i slušalca Vladimira Pleskonjića, u stvari 3 su pitanja. Da li naš gost proučava i praktikuje Mahajana budizam? Da li je proučavao dela profesora, doktora i budističkog monaha Čedomira Veljačića i da li podržavate građanske proteste u Beogradu? Evo, sva 3 pitanja sam ovako, da kažem, sasuo, izvinjavam se. Ja praktikujem Theravada budizam, ne praktikujem Mahajana budizam, a da vrlo rado čitam i neke knjige i dela predstavnika Mahajana budizma. Čedomir Veljačić je bio Theravada budista, on je čak postao i monah, on je bio inače profesor na fakultetu u Zagrebu i da, čitao sam dosta Veljačića, ali takođe čitam i, ne znam, Thich Nhat Hana i Dalaj Lamu i, mislim, ostale velikane Mahajana budizma. Mislim, u suštini to su vrlo bliske stvari. Mislim da možda objasnimo, to je kao što, na primjer, u hrišćanstvu postoje pravoslavlje, protestanti, katolici, tako postoji u budizmu različite škole, s tim što čini mi se da su ovi budisti nekako malo više ujedinjeni, da ne postoje toliki animoziteti međusobni kao kod između, ne znam, katolika, pravoslavaca ili protestanata i tako dalje. Tako da, eto, ja sam valjda odgovorio, znači, čitao sam Veljačića, jako volim te njegove knjige i to je, kad sam krenuo s ovim, on mi je bio jedan od glavnih, da kažemo, ljudi, pošto je malo, ako možda je on čak i jedini ljudi na ovim prostorima koji su uopšte pisali o budizmu i na jedan, mislim, smislen, organizovan i ispravan način kao što je to on radio. Odgovorio sam i ovo za Mahajanu. Mahajana je nešto što proučavam takođe, ali ja praktikujem ovu Theravada. Theravada budizam se raširio, Šri Lanka, Mjanmar, bivša Burma, Tajland, Laos, Kambodža, delovi Vijetnama. Znači, u tom delu sveta je u stvari zastupljena ta škola i ona se nekako zasniva na tim originalnim budinim, da kažem, uputstvima. Ja često kažem, mnogi, tu sad isto ima rasprave koja škola je starija. Ja mislim da je starija Theravada škola, ali verovatno Mahajana budisti misle da je Mahajana starija. Ali to i nije toliko bitno. Zanima me baš kod tog budizma koji ti primenjuješ. Ti si očigledno uspeo da pronađeš neki unutrašnji mir. Inače, tako izračaš, kako da ti objasnim. Rekao sam ti malo pre, ja godinama mučim muku s tim napadima, panike. Današnje vreme nekako vidim da sve više ljudi ima i kad sam to prvi put rekao na radiju, javilo se 100 ljudi koji su rekli da kao imaju to isto, ali da kao niste li tome da pričaju, jer je to kao sramota danas. I uglavnom se to leči kao lekovima i nekim life coachevima koji po meni to ne znači ništa. Meni nije pomoglo ni odlazak kod psihoterapeuta, ni to. Zanimalo me da li postoji neki način, pošto ima tih ljudi, znam da ih ima koji su skloni depresijama i to se nekako ignoriše u Srbiji, uvijek je bilo sramota da odeš kod psihijatra ili da potražiš pomoć kad je psiha u pitanju. Da li imaš neki savjet, neki link, nešto, dakle da se počne? Kako, šta? Znaš, mislim, samo da objasnim o čemu se tu radi, u stvari. Mislim, tu se radi o ljudskom umu, znači, mislim, to je taj neki, naš duhovni deo. Mi smo tu kao materijalno i nematerijalno, znači imamo to pakovanje, mislim, vreća mesa, kostiju, dlaka i svega, svačega, u koju je spakovan taj duh, ili u stvari. Taj
zahteva da se neko bavi njime. Mislim, a taj neko, u stvari, jedino možemo mi sami da se bavimo svojim umom. Mislim, na najbolji način i na ispravan način. Ako se ne bavimo organizovano svojim umom, onda je da napravi neko poređenje kao neko dete siroče, kao znači dete bez roditelja. Znamo kako obično završe deca kojom se niko ne bavi, postanu problem child, znači dete koje ili ode u kriminal ili ne znam, u svakom slučaju negde onako skrene sa puta. Tako da jedini način je da se mi sami bavimo sobom na jedan organizovan način. Kako da se bavimo sobom je da u stvari prvo otkrijemo šta smo mi uopšte, ko smo mi zapravo, jer naša pažnja je usmerena na spolja, uglavnom. Mi imamo ta vrata tih, po budizmu to su 6 čula, pošto budisti smatraju da je šesto čulo. Imamo ta vrata čula i sve informacije koje se slivaju u naš ulaze kroz ta vrata čula i mi, znači, upućujemo svoju pažnju na spolje, jer ti nadržaji dolaze kroz oko, kroz uvo, kroz usta, kroz dodir i tako dalje. Ali postoje i ti unutrašnji nadržaji koji se dešavaju u našem umu i koji na neki način treba ih proučiti da bi znali šta se tu, kao i, ne znam, kod bilo kakvog naučnog proučavanja, znači mi moramo da posmatramo nekakav fenomen da bi ga izučili, da bi vidjeli o čemu se tu u stvari radi. Meditacija je zapravo organizovano posmatranje svog uma i pročišćavanje na određeni način. To je neka vrsta mentalnog razgibavanja, mentalne higijene u stvari. To je kao što je, ne znam, neka fizička vežba, nešto što prija našem telu i nekakvom razgibavanju. Meditacija je deo koji se bavi ovim duhovnim sadržajem. Znači, ja mogu meditacijom sad, recimo, da uzmem, meditiram, ponavljam, pretpostavljam da ima one mantre, ili tako? Ne, nema mantre. U ovoj Theravada školi nema nikakvih mantri. Mislim, pazi, ljudi misle da postoji samo jedna meditacija. Postoji, ne znam, se broja različitih tehnika meditacije. Ja ne poznajem ove druge i ne bi mogo mnogo da pričam o njima. Theravada, budizam ne koristi nikakve mantre, pošto je to, navodno, po Budi bio misticizam. A glavni početak tog vežbanja je zapravo da pokušamo da održavamo pažnju svog uma na jednom mestu. Znači, pošto naš skače, to je isto Buda rekao, kao majmun sa grane na granu u beskrajnoj trci, sa misli na misao na misao. Mi imamo taj problem sa... To je dobar engleski izraz, moram da kažem, overthinking, znači preterano razmišljanje. Mi ne umemo da zaustavimo to i mislim, obično većina ljudi nije ni svesna tog ubrzanog rada koji se dešava i koji u stvari na kraju nas dovedu u određenu vrstu frustracije i stresa, jer su to razne gluposti nama padaju na pamet i tome nikad kraja nema. Mislim, i to... Postoji, znači, meditacija je tehnika da to usporimo, taj proces, ili da ga totalno zaustavimo. Zaustavimo ga tako što pokušavamo da svoju pažnju vežemo za ono što se u meditaciji zove primarni objekat meditacije. Najčešći primarni objekat je disanje. Znači, mi pokušavamo da na jednoj tački, znači, ne pratimo ceo proces kao disanja, već se izabere, neki rade na spuštanje i dizanje abdomena, pokušavaju da održavaju pažnju na tome. Neki, ja konkretno radim na ulasku vazduha u nos, znači tu negde da najbolje osetim to strujanje vazduha i ako bi neko to pokušao sam kod kuće, video bi da 5 sekundi ne bi uspeo da se održi svojom pažnjom na tom mestu, da bi već krenuo da misli o raznim, kome trebam da se javim, šta sam zaboravio da uradim, jao što je juče bilo super u kafiću, jao preksutra, jao gde ću ove godine na godišnji odmor. I mislim ta vrsta beskrajnog unutrašnjeg dijaloga koji se odigrava u svima nama. Tako da to je, čak
i to neko dobro poređenje da mi u stvari usidrimo svoju pažnju, znači da je stavimo na jedno mesto, jer mi u stvari da bi mogli da krenemo organizovano zapravo da posmatramo svoj um, mi prvo moramo da smirimo taj proces tog majmuna koji skače s grana na granu. To je čak Buda dao dobro poređenje, kao recimo ako bi imali, ne znam, ovu čašu ove vode i da u njoj sad ima nekakvo blato. I ako mi stalno mućkamo tu vodu, onda je to blatnjava voda. Mi ne možemo da jasno vidimo šta se tu dešava. Da bi se ta voda izbistirala, mi moramo da stavimo tu čašu na mesto. Kad je stavimo, onda se to blato spusti dole i voda postane bistra. Isto se dešava sa našim umom. Znači, kad ga mi fokusiramo na jednu tačku i održavamo pažnju na tom mestu, to blato tih različitih misli koje nam prave tu celu frku se polako smiri i onda voda postaje bistrija i onda u tom trenutku mi počnemo da malo jasnije vidimo ono šta se dešava u tom duhovnom unutrašnjem sadržaju u našem umu. Eto sad, još samo jedno kratko pitanje. Izvini, Veljko, molim, tako sam te prekinuo, možda si teo da postaviš pitanje. Samo polako. Ali znao sam da će se pojaviti tako jedno pitanje. Neko je postavio pitanje šta te oteralo od pravoslavlja? Da li i tu postoji možda nešto kao što bi... Nije mene ništa oteralo od pravoslavlja. Ja pripadam pravoslavnoj tradiciji. Ja sam odrasao u... To se izlučavaš nešto drugo? Da, moj otac nije bio vernik, on je bio ateista, majka i baba su bili vernici, slavili smo slave, sve. Ja to kapiram kao neku tradicionalnu, da kažem, kolevku nečega gde sam ja odrastao, ali moram priznati da mene religija generalno ne zanima preterano, bar ne, mislim, ono što mi smatramo religijom, tako da ja to prihvatam kao deo neke svoje tradicije i tu sam rođen i tu sam živao. Mogu sam da budem rođen bilo gde, mislim, i onda je bio deo neke druge tradicije, tako da ne vezujem se preterano za to. Tako da ja to ne bih nazvao da me je nešto oteralo od nečega ili da sam ja nešto zamenio nečime. Ja sam samo veoma neku praktičnu, konkretnu vežbu i praksu usvojio za koju sam primetio da mi konkretno pomaže. Pošto budizam se razlikuje, mislim, ja više puta sam to rekao, ja znam da je budizam religija i svi ga tako smatrali, ali mnogi ljudi, naročito na zapadu, ga u stvari ne vide kao religiju, pre više kao možda nekakvu psihologiju ili ne znam šta. I ja ga isto tako više vidim, tako da ono što budizam kao religiju razlikuje od svih drugih religija, što on nije teistička religija. U budizmu Buda nije bog, niti je božanstvo, niti on je običan čovek. Mislim, veoma poseban čovek, ali svi mi imamo potencijalno iste te mogućnosti koje je imao i on. On je u stvari bio, da kažemo, običan neki kao istorijski Buda. Buda, pošto smo mi srpski je indoevropska grupa jezika, to je isto značenje biti Buda, znači probuditi se za pravu istinu u stvari. To je titula Buda, on je Siddhartha Gautama, istorijska ličnost koja je postala Buda sopstvenim naporom i nekim uvidima u sopstvenu psihu i kako da se u stvari oslobodimo od te neke nepotrebne patnje kroz koju sva bića prolaze i on je otkrio, znači, tu tehniku i ostavio ljudima u nasljeđe to da kako da ljudi sami sebi pomognu, ne treba im nikakav guru, ne treba im nikakav, ne znam, vođa, duhovni ili ne znam šta, treba im samo neka vrsta učitelja. U početku je bitno da ti neko da neke savete da bi znao kako da vežbaš, a onda posle ti više niko ne treba. Ti tako sam radiš Mahajana, budisti imaju tu, to je mislim zen, jedna super kao izreka, da je u stvari učitelj je u stvari samo prst koji ti pokazuje kao gde je, ne znam, mesec, ali ti sam moraš da odeš na mesec, on ti samo kaže eno tamo. A on neće da pređe taj put umesto tebe, niti će te uvati za ručicu pa da te vodi tamo, nego ti to sam vežbaj pa radi.
Sad delo je malo čudno, vraćamo se na jedan praktični deo, a ono pitanje koje smo postavili, znam da nije odgovor izbegnut, ali ipak da podsjetim, Vladimir pita, ne zamerite obojica, tako je, vraćamo se i na proteste. Nisam ja mislio da apsolutno podržavam sve vrste protesta, mislim da je to jedna bitna situacija gde ljudi iskazuju svoje nezadovoljstvo, situacijom koja svakako je takva kakva je i mislim nije sjajna i to je valjda svima jasno, osim ne znam nekim ljudima koji možda imaju neke lične interese i koje pokušavaju da zaštite. Mislim da je mislim, u stvari ne znam šta sad tu mnogo, znači kratak odgovor je da, apsolutno podržavam protest. Dobro, sad ćemo napraviti kratku pauzu, imamo 5 minuta reklama, što je super, da tamo ponovimo vezano za koncerte, za premijeru filma Nebeska tema, za film koji će se praviti o električnom orgazmu i da polako privodimo u kraju. Eto, prođe ovaj deo kada dođe gost, uvijek mi to brzo prođe. Dobro, sad gostu ne znam kako je, ali... I meni brzo prođe. Tako da, vraćamo se posle reklama. Evo imaš nekih možda 10 minuta, ma nema ni toliko. Da, jedno samo kraće zapažanje. Gordana kaže, i to je veliki odgovor na tvoje pitanje, njen pokojni suprug, dr. Siniša Stojanović, je napisao knjigu Isihazam i budizam, postoji elektronsko izdanje i on upravo upoređuje šta je to zajedničko za budističke i pravoslavne monarhije. Ima, ja moram priznati da nisam veliki stručnjak za pravoslavlje. Ja sam čuo da postoji čak u pravoslavlju nešto što se zove tihovanje, što bi bilo možda neka možda paralela sa time šta je budistička meditacija. I u svakom slučaju, također moja je pretpostavka da su molitve u stvari isto nešto vrlo slično, da mi u stvari na određeni način, ponavljajući nekakve molitve, zapravo fokusiramo svoju pažnju na tu jednu stvar koju radimo i da na taj neki način, u stvari, ovu disperziju uma polako kao sužavamo na samo jednu stvar. Jer, mislim, naš um u stvari ima taj multitasking, radi milion operacija u isto vreme, mi ne znam, peremo sudove, pričamo sa nekim, radimo razne stvari, ali zapravo um može, on skače, mislim, kao ali on u stvari kad bi to usporili, on može u stvari samo jedno, on jako brzo radi, ali može u stvari jednu, pa drugu, pa on u stvari radi po redu, ali mi to ovako radimo i to u stvari dovede do tih frustracija i te u stvari... I konflikta u samom mozgu, da. Tako je. Da, interesantno. Evo, još jednom ću samo da ponovim, ako nemamo još neko pitanje oko toga, pitate neko da li ideš u Čortanovce, kod nekog gurua, postoje neki... Ne postoji nikakav guru u Čortanovcima, bar ja ne znam da postoji guru u Čortanovcima. Naše udruženje Srednji put... Da, sad sam našao baš na... Theravada budističko udruženje Srednji put ima website srednjiput.rs, možete pogledati. Koga zanima, evo, mi smo pričali sad u pauzi. I koja je to knjiga? Postoji knjiga, da, Meditacija za početnike. Znači, idete srednjiput.rs, pa onda imate Padajući meni, imaju knjige, razne, sve su zanimljive. Ja preporučujem za početak knjigu Meditacija za početnike. Ja sam to krenuo od te knjige, u stvari, da iz te knjige sam zapravo počeo da učim meditaciju. Pa eto, ako hoćete, možete i sami da odatle. Da se vratim na Čortanovce, mi smo otvorili taj neki centar za meditaciju ili ti manastir, mislim, kako god hoćeš da ga zoveš, u Čortanovcima. Imamo tamo budističke monahe koji su iz Mjanmara, koji sad, mislim, znači imamo neke kurse meditacije koji se tamo održavaju nekoliko puta godišnje i ideja toga je bila da se omogući u stvari neko mesto za ljude koje to zanima, da mogu da odu tamo i da dobiju neke informacije iz prve ruke od ljudi koji se profesionalno bave
budizmom, a to su monasi koji su, znači, obično imamo jednog ili dva monaha tamo, tako da, eto, to je što se tiče Čortanovca. Nema gurua, nego u budizmu ne postoje guruji. Postoje monasi, postoje učitelji koji su tu da ti objasne kako da sam vežbaš i kako da pročišćavaš svoj um i da se baviš njim, ali guru to je ova više, ja mislim, hinduistička tradicija. Da, pa dobro, kod nas malo postoji ta neka... Da, ljudi kod nas dosta brkaju hinduizam i budizam, iako su oni jako različite stvari. Da, to je, izvijem se, ova knjiga, autor je Henepola Gunaratana. Da, on je monah, tako je. Monah za početnike, našli smo ovdje na sajtu. Ja sam čitao Ošoa, to isto nema veze s budizmom, moramo da kažem. Čitao sam to, onda sam pročitao neki tekst o njemu kako je koristio ljude za bogaćenje. Jeste, ja isto mislim da je on veoma kontroverzna ličnost i nemam neko naročito mišljenje o Ošou, mislim da... A baš sam u momentu se bio primio kao na to, rekao... Pa jeste, znaš šta, on je dosta, mislim, ja sam pročitao jednu ili dve knjige od njega, dosta toga je on preuzeo, on je napravio kao neki paprikaš, mislim, malo od budizma, malo od hinduizma, malo od ono... Mislim, ima dosta tih ljudi koji odlaze na zapad, uzimaju pare. Mislim, to je u startu, znači, kontraverzno. Mislim, već da ti u stvari praviš biznis od nekakvog duhovnog učenja, to znači, čim vidite da neko traži neke pare za duhovno učenje, odmah odustanite od tog duhovnog učenja, pošto to je jedno od glavnih pravila i u ovoj našoj školi budističkoj da se to se ne naplaćuje se to. Znači, ta duhovna podučavanja i takve stvari. Eventualno, kad pravimo kurseve, mi obično iznajmimo neki prostor gde se tu dešava, pa onda moramo da, ne znam, organizujemo hranu, pa mora se plati put nekom monahu, onda se kao odvoji neki novac koji ide za to, ali ne postoji honorar za monaha koji dođe i podučava ljude. To je besplatno. Da. Naši ljudi su malo isključivi po tom pitanju, znam, pričao sam ti da... Mislim, ta situacija, čim postoji novac u tome, to je odmah sporna situacija. Mislim, to je odmah, mislim, nešto što jednostavno te korumpira. Znači, ne možeš da kombinuješ tu vrstu duhovnog učenja i materialističkog pristupa, to jednostavno podriva nekako celu stvar.